Časni oci, dragi kolege, dragi prijatelji, dobrodošli u Biblioteku Šabačku da večeras zajedno otvorimo izložbu likovne kolonije Nakučani 6. i 7. saziv. O izložbi će govoriti Jelena Pjevac Nenadović, istoričarka umetnosti, i sveštenik Branko Ilić, koji je neposredni organizator likovne kolonije Nakučani. Ja neću stručno i profesionalno govoriti o ovoj izložbi, ali ću izneti par svojih impresija o njoj. Reći ću da mi se čini, a ispravit ćete me ako grešim, a ne mogu da grešim u svom doživljaju umetničkog dela, jer znamo da je lepota u oku posmatrača, čini mi se da ona ovim slikama koje krase hol biblioteke Šabačke, našu galeriju, da je predstavljena neverovatna žeđ za životom. Bez obzira na temu, bez obzira na individualni doživljaj umetnika i tehniku kojom su radili, svaka slika je emanacija života. To je i sasvim prirodno, jer smo dve godine dodirivani nevoljom koja je naše živote stavila u stege i shvatili smo da nam je od života vrlo malo ostalo, a za život nam zaista samo malo treba. Biblioteka Šabačka je neposredni svedok truda jedne male zajednice da sačuva i da živi tradicionalne vrednosti i da predstavi svoje autentično bivstvovanje. Nakučani, malo selo nadomak Šapca i meštani ovog sela su zaista svojim trudom i pregalaštvom uspeli iz godine u godinu da žive likovnu koloniju. Opet kažem, neposredni smo svedoci da su tu bile brojne prepreke koju su oni sa osmehom i izuzetnom energijom i snagom savladavali i prevladavali i rezultati su zaista izvanredni. Međunarodni skup, izuzetno druženje i razmene iskustva i naravno slike kao trajni zapisi u vremenu. Prošle godine je kolonija realizovana nešto lakše, lagodnije, rasterećenije, zahvaljujući podršci, većoj podršci našeg grada, ali po rečima Milice Alimpić Ilić, Nakučanke, slikarke i koordinatorke, umetničke koordinatorke likovne kolonije od samih njenih početaka i zahvaljujući ocu Branku Iliću, koji je pokazao izuzetno interesovanje, ali i trud da se plodovi jedne ovozemaljske kolonije učine van vremenim. Prepreka je uvek bilo i uvek će ih biti, ali znate, kad na putu naiđete na gomilu kamenja, od vas zavisi da li ćete to videti samo kao prepreku ili ćete od toga napraviti put i most. Ja se zahvaljujem ocu Branku i našoj Milici koji su svaki put od tog kamenja napravili put i most i zahvaljujući njima imamo priliku da uživamo u ovim vanvremenim i bezvremenim delima vrednih umetnika. Zamolit ću Jelenu Pjevac Nenadović da se posle ovog mog u pokušaju kratkog uvoda nama obrati i da nam podeli sa nama svoje razmišljanje i razmatranja o ovoj sjajnoj izložbi, a potom i oca Branka koji će takođe podeliti s nama verovatno sve ono što ga je čekalo na putu organizacije, a i pozvaću ga da otvori izložbu. Izvoli Jelena. Hvala, hvala na ovako divnom uvodu. Dobroveče svima. Kao prvo, veoma sam zahvalna organizatorima što su me pozvali da kažem nekoliko reči o 6. i 7. sazivu Nakučanske kolonije, koju pratim i podržavam od samog početka, od već neke davne, ne znam tačno godine, 2010. kada je organizovana prva kolonija i jako mi je drago što nam se posle ovih nekoliko godina pauze kolonija vratila
u ovaj hol prelep Šabačke biblioteke, da i mi ovde u gradu možemo da uživamo ovim stvarno izvanrednim delima. Jer svakako drugačije je kada ih doživimo ovako dok stojimo i gledamo u njih, nego putem nekakvih fotografija na društvenim mrežama ili već nekim novim ovim načinima komunikacije. Kao prvo, želela bih da čestitam organizatorima upravo na toj istrajnosti koju je Jelena pomenula, da na tako jedan divan način istraju u želji jednostavno da promovišu svoje mesto, svoje malo mesto i prosto da im poželim da i u budućnosti i narednih godina da svake godine organizuju Nakučansku koloniju. Ono što je karakteristično za ova dva saziva, šesti i sedmi, jeste da su učestvovali umetnici iz Bugarske, Makedonije i Srbije. Kao što ste mogli da vidite na radovima, odnosno na legendama, to su umetnici koji su priznati i većina od njih nama i poznati. Ono što je razlika u odnosu na prethodne godine, a vezano je za ova dva saziva, jeste da su umetnici bili ograničeni temom, dakle tema nije bila slobodna. Šesti saziv zahtevao je od umetnika promišljanje na teme ljubavi, vere i nade, pa tako vidimo dela koja su svakako različita, ali su potekla iz tih promišljanja. Pa tako ima apstrakcije, figuracije, pejzaža, ikonopisa. Dakle, umetnici su kroz neki svoj senzibilitet i izrazili promišljanja na tu temu. Tokom sedmog saziva, dakle prošle godine, umetnici su bili fokusirani na sam hram rođenja Svetog Jovana Krstitelja, što opet ne čudi jer je to faktički jedan od glavnih toposa Nakučana, i ako pratimo likovnu koloniju od njenih početaka i sama ideja nastanka kolonije je blisko bila vezana sa samim hramom. Na ovim radovima su se umetnici uglavnom opredelili za prikazivanje same arhitekture i tog spoljašnjeg izgleda crkve. Ono što je još novina tokom sedme likovne kolonije u Nakučanima, prisustvovao je i haiku pesnik gospodin Dejan Bogojević iz Valjeva, čije stihove takođe možete da pogledate na ovoj izložbi. Toliko od mene, prepuštam svešteniku. Dobro večer svima. Hvala vam što ste došli na otvaranje izložbe likovne kolonije Nakučani. Pre svega zahvalio bih se direktorki Šabačke biblioteke što nam je omogućila da u ovakvom jednom divnom prostoru prezentujemo radove koji su nastali u Nakučanima na likovnoj koloniji i što će Šapčani, odnosno šira publika, moći da ih lično vidi, da ih doživi na neki svoj način i da utisak o njima može da prenese i drugima i da ih podstakne da za ovih 15 dana obiđu Šabačku biblioteku i samim tim i pogledaju radove. Likovna kolonija Nakučani se održava kao uspomena na prvu pozorišnu predstavu koja je odigrana 1833. godine pod nazivom Žrtva Avramova, i to je veoma važno zato što je prva pozorišna predstava u stvari bila inspirisana biblijskim motivom, biblijskom pričom, i po nekim zapisima to je i prva pozorišna predstava u Srbiji, a samim tim i Šabac i Nakučani, znači preko skoro, pa još malo pa 200 godina gaje izuzetnu naklonost prema kulturi, prema umetnosti, prema životu pre svega. A umetnost je svakako najveći dar od Boga koji čovjek može da ima, i svaki čovjek jeste potencijalni umetnik, zato što umetnost od nas traži i žrtvu, a ako je želja za požrtvovanjem veća, onda je i radovi i naš umetnički taj
potencijal koji imamo dolazi do izražaja. Ja za ovih 6 dana koliko su slikari bili u Nakučanima, mogu da vam kažem moj neki lični doživljaj, da sam sa njima zaista uživao, da nam ništa nije bilo teško, da im obezbedimo sve što im je bilo potrebno, onoliko koliko smo bili u mogućnosti. I mislim da su i oni, a ja zajedno sa njima, pogotovo i ljudi koji su došli iz Bugarske, iz Makedonije, da smo svi zajedno za tih nekoliko dana druženja i stvaranja postali bolji ljudi i da smo nekako upućeni jedni na druge, uspeli da prezentujemo ono što smo u tom trenutku najbolje znali. Tako da ja se zahvaljujem pre svega Milici koja je pomogla meni najviše da organizujemo samu koloniju, a gradskoj upravi što nam je omogućila sredstva zaista značajna da obezbedimo umetnicima sve što im je potrebno za stvaranje. Naravno, nikako po važnosti, ali na kraju veliku zahvalnost dugujemo i našoj eparhiji koja je dala svoj blagoslov još 2010. da se kolonija održava i koja svakako podržava likovnu koloniju Nakučani i dan danas. Hvala vam što ste večeras ovde, uživajte u slikama, želim vam prijatno veče i pozovite vaše prijatelje da narednih 15 dana posete hol Šabačke biblioteke. Hvala. Ovim rečima likovna kolonija Nakučani je otvorena.